Radi se o veoma modernoj opremi koja će biti stavljena na raspolaganje i istraživačima ovde na institutu. Institut za prehrambene tehnologije je jedna od vodećih ustanova u ovoj oblasti, ne samo u našoj zemlji. U razgovoru sa rukovodstvom instituta saznao sam da je značajna i tražnja za njihovim uslugama kada je reč o privredi. Mi ćemo pomoći da saznanja o ovoj laboratoriji, o njenom kvalitetu, o njenim potencijalima dođu do zainteresovanih privrednih subjekata.